Koga očekujete da bude bolje plasiran na kraju sezone u košarci, Zvezda ili Partizan? Partizan, naravno. Zašto? Zato što sam groba, vjerujem u svoj tim. Šta misliš o igračima, kakvi su? Tim, generalno. Tim je super. Ne može bolje. Pa sad ne znam, gledao sam sinoć utakmicu, malo je Partizan bolje, ali ja se nadam Zvezda za sad. Navijaš za Zvezdu? Da. Super. Partizan normalno. Partizan, znači za Partizan navijaš? Pa, očito da. Zašto misliš da će bolje da prođe? Pa nije to stvar mišljenja, to je stvar prosto osjećanja. Tako da, to je to. Partizan naravno. Zašto? Zato što je bolji. Bolji? Da, bez argumenta bolji. Nadamo se Zvezda. Zašto misliš? Pa zato što smo jači Zvezde. Partizan, Partizan sigurno. Zašto? Zato što je Zvezda stara i povređena. Zvezda, naravno. Zašto? Zato što je bolje. Pratite. Partizan. Zvezda. Partizan. Zašto misliš Partizan? Zato što je bolje. Ti si za Zvezdu. Tako je. Zašto? Pa zato što od uvijek navijam. I ono, bolji su. Samo ima neke male probleme, došli novi trener i to, ali valjda će biti dobro sve. Videli smo sinoć. I? To nije zvezda. Jako Zvezdoš, kažem, Partizan. Šta da se radi? Pa isto. Partizan znači 3-1 za Partizan. Da, to ne znači. U vašoj ekipi što je. Zvezda, ajde. Neko bude 2-2. Da pomogneš prijateljom. Da. 2-2. Nerešeno. Da. Dobro, vidjet ćemo onda na kraju. Sada se bijemo, pa će da vidimo. Nemojte da se bijete. Ne znam. Realno, verovatno Partizan, ali navijamo za Zvezdu, pa ćemo da vidimo. A zašto mislite da će Partizan da pobedi? Pa mislim da realno imaju bolji tim, ono, i da bolju igru imaju, tako da vidjeli smo sinoć i kako su igrali, tako da eto, to je to.